toliko zaprašio, ja nisam bičku. Vodi Ilija vam. Pa ćemo gledati u Novom Sadu. Je li sad manje sa njom? A, doktor. Šta? Ona. Vodi Dreno. Vodi, evo snima. Dreno voli. A, voli. Vodi. A veli li baba Anđe, nemoj, brate meni. Ne, Seja. Što? Boji se. Evo Dreno. Baba stala nije na bogat ne će zaletati maci. Ovo, film što radi Bog. Da viđaš, da vidiš poslije. Čekaj, jedan Boga mi dinara, ja htjela. Garavi. Vidite, ja. Ako ne umre Bog. Neću zaboraviti. Tigrić Kriks, zaista. Umro Kriks. Umro Kriks. Treba se otići skakati da snimiš Krikse sahranu pa imaš. Ako budem išao poet umre, zaista. Jebe majke. Ne mogu kaći, da. Viću ćeš kavu? A, to je smelo njeno. Evo pa sam doktor, brate. Daj malo šećera. Seja. Imaš ti još svoj? Ja, ovdje van. Imaš luka suva je. Od nama nisam ovdje izbaštice ove. Ovo moram Bašte i sve Ima, oni su dano pune. Morate sve ujedno. More, nema. Ne, smio prstići ono da jevi ga da mi očisti s njim, moram ono... Pa možeš jutra rano, ali da, nema. Pa mora večera spiti zbog jednog. Ne znaš šta ima ovo kor nešto? Ti najde onoga kickboksa. Hajde, Nemoj. Hajde, godinu. Ma ne, jećemo se došli.
Aj sad im daj, dobro prekinuti sam, sad im daj, ajde. Mićo, Ne možeš to prekinuti. a može. Kako ne može? Dobro Mićo, ajde sad prestani. Ajde, pokaži svoje zmijsko tijelo. Ja zmijska, gledaj mi dvojice. Ajde Mićo, bolje priroda u svijetu. Ajde sad gledaj mamu. A pasat ću ja. Jel vidiš mamu moju? Vidim. Šta radi mamu? Neka slova pored tebe i malo ovako loptu. Jel? Aha. I kako je mama, ko neće to sutra, a? Jel vidiš Aki? Vidim. Ono što sam malo pregovorila, jel? To je sad snimljeno, jel? Da. Si vidjela? Ne baš toliko je. Jamo Mićo. Evo Dejana, evo Dejana. Jel ti to snima na zbor? Dejan, kako se Dejan upozorio. Možeš smijeti, ba telefon, smijeli se. Ja ne smijem. Vidi. A da. Eto, ko moja. Nemoj da ga tako zove. Pa vrati, šta je, čekati. Aj bolan, prigreb mama. Snima, to ću gledati po televiziji. Aj, hoće, djavo. A, vrti se malo. Gledaj, djeda, da vidiš kako poslom baci gore na auto. Slično televizija naša izgleda. Hoće Bogovi. Daj, ješ. Vidi baba, bolje grab jebuje suci, to je kakva kamera, čeka. To je tamo. Pa znam, ali da uvijek. Treba meni kamere ni... Nemoj Gorane vidjeti kad uvode preko televizije. Nemoj. Nemoj, ti ćeš biti suspendova. Ješ, sad. Nemoj rašput, sad ćemo toga. Ajme guraj gore. Nemoj gurat ću tu za od. Da odguramo kad koje. Ne praći li. Aha. Joga. Koliko sad traži? Ove sinje i oblaka idu. Jel majka nije pokušao te plati? Uvatio ga Ička, jeli Ička. Ovo nije crtano, rekao. Ono što me ne smiješ jedan, kako se ono šteglo. Znaš kako stoji napad, tamo je tako ti Ička. Pa evo gledaj, evo vidiš, već ne boj, sve vidiš. Evo vidiš kući tregiški. Jedan treba ovako stoje ovako i... Veća putu, ma nije, skine, nije to skine, skine, skroz, treba ga izbori skroz ili... Aj Milutine, nemoj Gorane, vidi ga. Nemoj Gorane, pa ti stvarno Gorane ići dobro. Gorane. Ti se šema Gorane!
Pa ona vas ne pozna, nemoj. Sad ćete Milo odnijeti ja. Nemoj da... Nemoj Janje, majko, pa vidiš da gore šta ovdje rade, pa tupa. Ajmo, vidi gledaj. Nemoj, ajde tamo. Nić, pa te treba 3 sata dok taj film vidiš šta. Treba šatera jedne ti krug. Ne, sada gore se treba ti snijem. Nemoj, kako nije davno žrijebe stalo. Mjeru! Mjeru, čovjek! Gorane! Kako ovako jebala ga povodne na njegov. Aj gunkam. Hej! Vodi ga Milo, vodi ga tamo. Vodi ga Milo, vodi ga tamo džet. Dalje Boži da ovo zaspira. Moja malo se nasmiješti ovako, znam. Češ još kući? Šta će kod kući? Rado! Od ovom reći. Odi. Boji se za muža jebija. Boji se muža. Ja kada će to muž gledati na drugom kanalu. Nemoj molim. Evo Nada. Da. Aha, to je Živana. Ja Rado nisam znao da si tako plašnja. Rado! Ej, vidiš. Baba će opet to kupila je. Da. Mirko. Ej. Ajde neko pričaj Mirko. Ivo! Šta ti ne dođeš kod Bojana moje? Evo si ti kamera odnijeti gore u... Ove rođake gore bi imao šta da snimiš sad.